Ja znam to na N1. On je rekao da su, da nije mogao da dođe tu straža, a tad nije bilo straža. Da su nije to, ću tad nije bil spreman da mu kaže. Praži se posle te večeri. Ovo je zapaljena kuća. Ko je investitor planirao da stanuju njegovi radnici. Ovo je upaljena kuća koja se srušila.